kratka pauza, ali bila je malo duža. Vreme je da nastavimo sa emisijom i sa pitanjima. Darko i dalje ima reč. Darko, izvoli. Demirša. Evo me, Dare. Dobro, još nisam zvanično krenuo sa tom, pošto za tebe imamo 850 pitanja nekih. Moram da te pitam, pratio sam sada vaš razgovor ovaj napolju, je li realno da ona tebi neće da da taj prsten i da ti kaže gde, nego ti kaže neka idi ti pa igraj toplo-hladno sa samim sobom. Znači, opet ispadaš u tom slučaju koliko odeš, ti taj koji je bolesni, koji rovari po njenim stvarima, gde je prsten, a ona neće da ti da. Pa dobro, na kraju ću stvarno to i da postanem izgleda. Na kraju ću stvarno to i da postane. Pošto to želi, meni je frapantno da ona... Jel to njena namera? Kako ti to doživljavaš? Pa doživljavam, sprda se i sve ovo, hoće da prešalta celu priču na mene, sav hotel, sve to, da sam i ja kriv što ljudi komentarišu na način na koji komentarišu, kad imamo klipove gde vidimo sve, mislim. Kako će komentariš? Pazi, ja im dajem zeleno svetlo. Ja kažem da me Miona ne shvati pogrešno. Ja ne govorim ovde niti bilo kod nas šta Miona treba da uradi, šta je pravilo ili ne. Miona apsolutno ima, što se kaže, legitimno pravo da sama se ponove kako se osjeća i kako misle da je ispravno. Ali, kada pričamo, na primjer, o ovome, neka devojka bi da vidi da toliko iritira njenog dečka taj prsten, rekla, daj zajedno da ga uzemo, daj da ga bacimo u jezero, ga zafrlja čimi, čao, kraj priče. Kao Stanija Dobrović, bacit ćemo. Ne može, ne želi ona to kao što ne želi venčanicu Dare i to je to, jasno mi je, bre, pa šta više pričam, bre. A šta ti je jasno? Pa jasno. Da sve je vezano za taj bivši odnos, njoj imponuje, to je to, ja nisam debil, šta? Mislim, debil sam ono, u odnosu. Ovo je 15. put da ti ja imamo ovakav razgovor. Ti kažeš, jasno mi je, video sam i tako dalje. Tebi je jasno, a opet je, opet hoćeš da, opet si dalje sa njom. Pa zato što verujem u njene priče, brate, verujem u bajke izgleda. Pa kako veruješ ako si se sam uverio u neke stvari? Pa ne znam, ja sam debil, brate, ne znam šta da ti kažem. Kreten sam, ovo već nije normalno. Ovo već podjebavanje, ponižavanje, veruj mi. Ali Mijana, moram da te pitam, moram i tebe nešto da pitam. Mijona, ti si rekla, nikada ti nisam rekla ljubavi, nikada, vaš odgovor je laž. Rekla sam u toku spavanja nešto, tad je on rekao da je bio u šoku što sam to izjavila, jer nikada do tad nisam to izjavila, a pričala sam u svađi, jo pa ljubavi, pa šta, u svađi. Ne, ali ovako da osetiš i da ga nazoveš je ljubavi, to nisi nikad. Ne, nikada. Osim u snu kada me nešto, kada mi je prišao, rekla sam... Ne znam kako sam mu se odrazila, mi to prepričam. Dobro, ko znaš šta sanjaš, pa mu tad u snu kažeš ljubavi. Možda zamišljaš nekog drugog. Ne znam, Darko, šta je bilo, ali stvarno dok sam spavala, tako sam mu se obratila. Ali generalno, da sam ga ovako nešto nazvala ljubavi, ne, nisam. Dobro, i ti si sama njemu u lice rekla pre nedelju dve da on nije tvoja najveća ljubav i to je to. Ako se dobro sećam. Ne, rekla sam da mi je... Kad ste se svađali, ono, to je bilo neko jutro posle noćne emisije kod Fontane, ste se svađali i rekla si mu, nisi mi najveća ljubav u životu koju sam imala. Rekla sam pre da sam Stanislava najviše volao od momaka, ali sa obzirom, a nakon toga je bila neka emisija ovde za stolom, da li kod Maša, ono, sredom je nešto bilo, mislim, koliko me sećanje služi, rekla sam, naravno da je Ša moja najveća ljubav, jer sam sa njim u vezi. Znači, tu svoju najveću ljubav prethodnu sam ostavila zbog Ša. Što je logično objašnjenje da mi je Ša najveća ljubav sad. Neka mi padne kometa na glavu. Nemoj, Darko. I nek mi olakša ovaj trenutak. Zamisli, Darko, kako je meni, brate. Napravite klip, napravite klip, napravite klip. Verujem da će to vrlo brzo biti. Miona, šta sam što je da te pitam? Da, ti si već rekla kada je Ša, svađali ste se tu sad napolju, on je ušao unutra pa te nije čuo i ti si tad rekla, ah, ko zna gde ću ja završiti napolju, sad kad budem izašla, bit ću najlepša, trenirat ću, ići ću u solarijum. Da. Sve sam to rekla, zato što mi je Lady predložila neku destinaciju. Selce. Da. Tenerife. I ja sam rekla, vidjet ću ko zna gde ću sve ići, uživat ću, naravno. Svuda ću ići, Marko je dobacio Selce, rekla sam, tu neću ići. Da napomenem, pošto je to jako bitno, mom dečku. Tako da, naravno, da ću uživati, ići svuda, zezati se, mislim, šta treba da radim, da plačem. Jedva čekam, veruj mi da svuda idem. Ali ti kad pričaš o tim planovima, kao da pričaš sve ono što ti je, na šta ti je Stanislav u hotelu
sugerisao na tvoje ponašanje, na životne navike, na izgled, na taj trening i tako dalje. Pa to sam ja, Darko. Kad je Ša... Pa ne znam, zato što kada sam slušao Ša, Ša je rekao, juče je možda to bilo, rekao je nije, u prepucavanju sa Stanislavom, rekao je nije Miona to što je bila, takva je izdresirana, ovo je Miona. Ne, Miona je osoba koja uvek drži do sebe, koja je trenira od svoje osme godine. Znači onako kako si bila sa Stanislavom. Kako? Znači onako kako si bila sa Stanislavom, zdrav lifestyle. Pa nisam baš... toliko zdravo vodila svoj život, na takav baš zdrav način, ali da sam trenirala, da sam išla konstantno u solarium, vodila račun o frizuri, uvek sređi, mislim, to su normalne stvari, noktima, nikir, pedikir, shopping stalno. Naravno, sve to radim uvek napolju. Ovde sam sprečena jer nemamo solariuma, prodavnice, teretanu, a sve sam ja tu u svom životu radila i bez Stanislava. Pa vidim ja tu ljude koji treniraju, a i nemaju teretanu, pa su se snašli, eto, i Matora, i Stanislav, i ovi momci. Ja nisam baš toliko zaluđena za tim stvarima. Baš toliko. Previše sam ovde izmaltretirana da bi sad još otišao po suncu. Da čitiš među redova, njemu je jasno. Da dižem tegove. Pitaću te jednu stvar vezano za hotel... Pa znači izmaltretirana, samo pojasni, ne bude ja te maltretiram i to opet. Biraj reči da... Niko to nije ni skonto. Evo ja sam skonto prvi. Znači ti misliš da te maltretiram pa se pronaš, ali tako? Da. Pa to misliš tvoji roditelji pre svega, Miona? Da. Jesam namučena, kako nisam namučena od 10 meseci, Darko. Nic spavam, svađam se na sobstvo. A ko te muči? Ili šta te muči? Sve me ovo muči, atmosfera me muči. Celokupna, ne ša kao ša. Kakva atmosfera? Jel te muči svađa između Bojane i Anđele? Jel te to uznemirava ili nešto drugo? I to mi nekad bude mučno da slušam, jer kad se svađam, kad se upuši oni, ja spavam... I to me nervira. Jel te muči to što se Stefani sad tu nešto petlja oko Matora i Matora konja? To mi je kušta Matora rekla da je treba starija žena, 30-40 plus, a sad ja sam Stefan. Ti praviš budalom ili ne kapiraš u kom smislu te ovo pitan? Kapiram, ali stvarno, Darko, sve mi je mučno. Kako mi ne bude mučno dolazak roditelja, sve situacije, došao mi bivši ovde mi sadašnji dečko, kako mi ne bude mučno? Ovi skaču ovo, ovi ono, ja pričam jedno, drugo, treće, više ne znam. Naravno mi je sve mučno, kako mi nije mučno. Miona, ali Ša te lepo pitao, kada kažeš da ti ovde je mučenje i da imaš 10 meseci mučenje i tako dalje. Maltretiranja, još možda gore. Svi će pomisliti prvo na Ša, zato što sa njim se svađaš 24 sata dnevno, 7 meseci unazad. Mučno mi kada se sa njim svađam, ali me ne maltretira, ne muči me samo nego sve. Ali su ti maltretiranje, te svađa i taj vibe i ta energija između vas. Nervira me to, naravno me nervira mi ne prija, normalno, kome bi prijalo, mislim. Ko što njemu ne prija. Kada ja pričam neke stvari i njemu je to mučno, on doživljava teror. U hotelu dok si razgovarala sa Stanislavom, on ti je, tako reći, otvarao oči da nisi svesna šta si sebi dozvolila, koliko si se unazadila, koliko si ti drugačija, koliko se ponižavaš, praviš od sebe budalu, samim tim što si u vezi sa Ša, koji se prema tebi ponaša loše, ovako, onako, onako. Sad je on se tu naveo kakav je Ša prema tebi, šta ti dozvoljavaš, da on nije mogao da pojmi da si ti spremna da trpiš te neke stvari, kako je on rekao. I kaže, ne znam kako možeš da trpiš to, kao što ne prekineš to. I ti si rekla, pa kad sam trpela 7 meseci, mogu još 2 nedelje. Da, zato što mene ne smatram samo Ša i sve. Ša ne bi ovako reagovao u 50% situacija da nema svih ljudi, stola i svega, sigurno. Tako da, koliko god sve izgledalo, to je s meni delovalo crno. Znači, ti si s njim 7 meseci? Da. 7 meseci, znači ti trpiš. Pa ne konstantno, non stop. Zbog čega ostaješ u trpnom tom odnosu gde nešto trpiš? Pa izvini, Darko, zbog čega Ša ostaje u odnosu gde priča 7 meseci doživljavam teror i maltretiranje? Isto pitanje za njega. Pa evo, i on i ja, eto, volimo se i to je to, trpimo. Šta da kažem? Pa ljubav nije jednako trpnja, ja bih rekao, ali... Pa šta da radimo, vidjet ćemo kako će biti napolju. A šta znači pa kad sam trpela 7 meseci mogu da trpim još 2 nedelje? Sve ovo... A napolju ćemo vidjeti, bit će sigurno bolje. Ne može da bude gore od ovoga nikad. Ne može da bude gore. Budemo videli. Da li si... Stanislave, ubiću te za to, budemo videli na grbu ti. Miona, da li si, šta si sa Aneli danas posle dnevne emisije, to je predveče, pričala o Stanislavu u šiframa? Ovako, Aneli mi je prišla, obratila mi se, tačno znam na šta misliš. Pre noć...
A u, Miona, znači... Da, ovo nisi ni čuo, koji ti je džavo. Šta evo, Darko, onda ja kažem, kako se on loži, nemoj da se ložiš. Sad ispada klasičan, da ne kažem šta da ga ne bih vređala. Ajde, uvredi me. Bolje da se uvredim za jezik. Ajde. Nikakve šif... Ne, nećeš da me navučaš da te vređa. Ajde. Ajde, ajde. Ne. Neće Miona sad da ga uvredi. Bila je stajala na krevetu. Ja sam stala... Ma nek se blamira, bre, neka je, bre. Priče tamo. Opet vrijeđa Anđeljana. Pićeš kažnjena, Majo. Jel mogu da odgovorim, molim? Priče o šiframa. Ajde. Ma ne lupetaj gluposti, bre. Ajde, da čujem šifricu. Ajde, ajde, šta ajde, ajde. Šta glumi, vidi našta, šta radiš? Šta ajde, ajde. Šta se hvataš za to dole? Ajde, hvatat ću se 500 puta. Čim se iznerviraš, uhvatiš te, ko će ti pomoći tu život? Naravno, da ću da se uhvatim. Bože me saču. Ajde, ajde. Darko, sam... Majo, mogu, molim te čas. E, ovako, Aneli mi je danas prišla i rekla mi je... Kraljice. Koliko me sećanje služi... Nije kraljica, sad je boginja, izvini, ispravka. A, da, da, da. Sad sam boginja, da. Nije mi ništa u šiframa rekla. Jasno mi je rekla za Maju da će sad namerno da priča o Stanislavu da bi je provocirala. Tako nešto mi je rekla. Ja nećula to, to. Ajde, reci tačno. Neka sam... Prišla si mi, obratila si se tima, ne tebi ništa rekla. Prišla sam joj do kreveta, kamera je u nas gledala. Nego sam, Maja je stala na krevetu, tiše je govorila da ne bi ova počela dobacivati. Ja sam rekla, kad sam komentarisala s kakvim je ona tipovima muškaraca bila, danas sam to komentarisala u porođaju. Maja, u porođaju, to kanal. Ja sam rekla, namjerno sad Stanislava, kad sam rekla Stanislav je van serijski. E da, nešto je van serijski. Da sam namjerno to rekla da je van serijski, zato što ona optužuje kako mi gledamo u Stanislava. A što mi oni baš to da kažeš za njega? Meni prišlo rekao. Šta to ima loše? Pa to je njen bivši, što njoj da kažeš? Šta to ima loše? Pa ja nisam da se odreša. Da namjerno sad govori za Stanislava kako je van serijski. Mislim, jeste, za razliku od ovih, Stanislav je poseban. Tebi da se opravda za tvog bivšeg. Ali nikako... Tačno se može vidjeti šta sam rekla. Kamera je bila drevna. Ili se desi ili se ne desi. Na što se to odnosilo? O, vi ste breo. Ozbiljno društvanci. Na što se odnosi Mionina rečenica ili se desi ili se ne desi? Ili se desi ili se ne desi. Kad sam rekla? A ti si rekla, pritom moram da ti kažem, ja namerno njega dižem u nebesa. Juče govorim da se ne brine, on je besan, ali kad pričam o njemu, da shvati. Šta da shvati? To ona meni rekla. Ti njoj. Ne zanima me, ja ću svoje rešavati tamo, brate. Za Stanislava to sam rekla, da. Pravda se mi shvati, da se ne brine da shvati. Kako? Kad biste učutale i kad biste bile normalne čuline. Neću dvoje, nismo se uspalili, nego ti mojoj devojci pričaš o bivšem dečku i pravdaš joj se za bivšeg dečka. Ajde, Đeljana, objasni, Đeljka. Ajde, Đeljka. Darko, dosta mi ovih vrijeđanja, stvarno pretjeruju. Ako može neko da opomene Maju, dosta je ovih vrijeđanja i ponižavanja nekih. Zna se na šta, ali aludiraju ovdje, tako da... Ja ne aludiram, ti kažem šta je. Normalno da ti moje devojci pričaš o bivšem dečku, da se pravdaš. Prštalo, kurvetino jedna. Dakle, Miona je rekla ili se desi ili se ne desi. A ti si joj prišla i krenula da šapućeš, pritom moram da ti kažem, ja namjerno njega dižem u nebesa i uče i govorim. Nisam toga. Samo sam joj rekla ovako. Ja namjerno, Darko, jedno je šapućanje ovako. Ovako da govorim. Prišla sam njoj i govorim. Prvo smo pričali ovako. Ono za Maju, ja govorim, Stanislava, da ne bi mi ona nešto krivo skontala, znaš, kako ja. Ma nismo o tome, to kad sam... Stanislava diže mu neka nebesa ili nešto. Dobro, klip postoji što je najbitnije, pa se vi sad pravdite kako želite, ko hoće ukuca, vidite to. Za Stanislava sam direktno rekla. Dobro. O Stanislavu se radi, kako sam rekla ona da je van serijski. Izvini što mi se drugarica brava. Stvoren sam od 20.